Potrošnja antidepresiva u Evropi se udvostručila u poslednje dve decenije, pokazuju podaci Organizacije za ekonomsku saradnju i razvoj. Takođe je uočen dramatičan porast aneksioznosti i depresije tokom pandemije koronavirusa. Podaci pokazuju potrošnju definisane dnevne doze antidepresiva koji se koriste u lečenju endogenih i egzogenih depresija. Na ovu temu danas pričamo sa našim gostima, a oni su Marko Stevanović Travar i Irena Đorđević, psihijatar. Hvala vam što ste danas sa nama. Kako komentarišete ovo što se poduplalo korišćenje? Šta se dešava? Su ljudi stvarno u depresiji ili su i srećni pa... Moderno društvo, inače, društvo u kom ima sve više i anksioznosti i depresivnosti. Sama činjenica da su nekako zahtevi društva tako skočili, tako su visoki. I onda, znate, kad imate vrlo visoke kriterijume, a mogućnosti opet nešto niže od tih kriterijuma, kakve god da su, to su ono sad razlika između naših ambicija i naših mogućnosti, makoliko da su nam visoke mogućnosti, to je taman taj prostor gde se u stvari često razvija anksioznost. Onda, naravno, i ta dugotrajna anksioznost može da vodi i ka depresivnosti. Tako da možemo reći da zaista ima više depresivnosti u savremenom društvu. Naravno, nije svaka depresivnost ujedno i depresija. Depresija je sindrom i podrazumeva mnogo više parametara od toga da smo danas neraspoloženi, depresivni. A često smo skloni tome da kažemo danas sam nešto depresivan, ali to je danas. To ne znači da sam u depresiji. Tako je. Postoje određeni kriterijum i koliko dugo čovek treba da ima takvo raspoloženje i šta sve treba da bude još uz to da bi bio zaista u depresiji. Sve to ukupno nekako vodi ka tome da zaista ima potrebe za uzimanjem, između ostalog, sigurno više antidepresiva nego što je to ranije bilo. Međutim, postoji sad još nešto što je jako značajno. Nekako u modernom društvu ljudi su sve više distancirani. I to je ono što dalje predstavlja problem. Nekako je ranije bilo ta kohezivnost, posebno to sada kod nas, recimo ovde na našem podneblju, nama je kulturološki tako da se mi nekako za čas povežemo. I to je ono što je uvek bilo dobro i kada su teški gubici u pitanju. Ljudi se nekako lako okupe, povežu se, tu su svi zajedno i samim tim to sasvim izvesno doprinosi tome da se čovek bolje osjeća i da nekako dugoročno u manjoj meri dolazi do, između ostalog, i oboljevanja od depresije. Tako da sve to moramo da uzmemo u obzir, između ostalog, i tu distanciranost i tu nemogućnost da ljudi podele sa možda bliskim ljudima to kako se osjećaju. Pa onda i kulture u kojima se to i ne govori. Sve to ukupno, naravno, dovodi do porasta depresivnosti i porasta anksioznosti. Ja moram da napomenem da antidepresivi su lekovi koji se primenjuju kod anksioznih poremećaja, ne samo kod depresije. I tu postoji razlika, možda bi ovo bilo i mesto da možda o tome malo više govori. Gospodine Stevanoviću, da li neke trave mogu da utiču da se izleči, da kažemo, depresija, anksioznost? Tako je, na primjer, u zemljama Severne Evrope dosta se koristi trava koja se zove kantarion, na latinskom hipericum perfumatum, jer kantarion je poznata biljka jer u sebi luči određeni hormon koji se zove serotonin, odnosno hormon sreće. Tako da postoje u prirodi, da kažemo, biljke koje mogu da nam ublaže osjećaje depresije ili anksioznosti. Ali, da kažemo, jedna od najjačih jeste kantarion. I šta se radi? Pa koristi se u vidu čaja. Znači, može da se sprema u vidu čaja, može se koristi i u vidu kantarionog ulja, ali najčešći oblik kako se koristi jeste u vidu čaja. Prokuva se voda, stavi se određena količina biljke, ostavi se da odstoji, procedi se i tako se konzumira. Tako da kažemo da je kantarion jedna od tih biljaka koje pospešuju to naše zdravstveno stanje. Onda tu, pored kantariona, tu su i matičnjak, lavanda, koji isto, da kažemo, olakšavaju te simptome depresije ili anksioznosti. A da li ste imali nekada slučaj da se neko javi, dođe, kaže, vidi, nešto sam, evo ko ja, zaprosio sam osobu, rekla je, ne, upao sam u neki haos, nije mi dobro, priče šta da radimo. Tako, pa evo možda na mom primjeru, na primjer, ja kad sam to čuo za tu biljku kantarion, ja sam hteo da je testiram, da vidim da li to stvarno deluje ili kako šta. I onda kad sam popio tu prvu šolju čaja, odjedno sam osjetio da sam nekako malo više srećniji, imao sam mnogo više energije i to me baš onako pozitivno iznenadilo. Onda sam krenuo to malo detaljnije da kažem da istražujem. Ali tako da, znači, te biljke mogu da dosta olakšaju čoveku.
Znači, može da se koriste to. Onda jako je bitno boravak u prirodi. Jer u prirodi ima primjer, vjerojatno ste čuli za bakteriju sreće, na latinskom mikrobakterijom vake, ona se nalazi u zemljištu. I čovjek kada radi u prirodi, da li sadi cveće, da li ima neku baštu, on u sebi, znači, jer udiše, ta bakterija, stvari, čovjek može da je udiše, onda preko prstiju, preko tih mikroranica, dospeva u naš organizam. I ona je isto dokazana da utiče pozitivno, odnosno da smanjuje depresiju i anksioznost. Eto, na primjer, to. Onda... negdje treba ići u prirodu da je mir, tišina, da nema nekog uzbuđenja, da nema neke buke, jer to se remeti naš, da kažem, organizam ovako. A da li ljudi veruju u to da može tako, pošto mislim da više njih su više skloni da konzumiraju tablete? Tako, naravno, mogu oni da probaju i ovo, naravno, kako se zove, pored, da bude kao neka alternativa. Tako da dosta njih mi se javilo koji su to isto pokušali i koji im se stvarno popravilo. Tako da nemaju šta da izgube jer nema negativnih, da kažemo, nuspojava. Tako da ne znam zbog čega ne bi probali, na primjer. A gospođo Đorđević, koji antidepresivi se najviše koriste u Srbiji? U Srbiji se najprije koriste anksioličici. To je malo se, to meša kada se govori i uopšte u javnosti, u medijima. Anksioličici su sedativi, znači to su lekovi koji se koriste za umirivanje. I to su upravo oni lekovi koji su nam poznati kao što su benzedin, bromazepam i tako dalje. Znači to su lekovi koji su anksioličici, a često se u medijima govori da su to antidepresivi. U stvari, oni se najpre uzimaju. Nekako je postalo gotovo uobičajeno da ćete u svakoj kući imati neki anksiolitik i da se to onako uzima po potrebi kad kome treba. I često se dešava da ljudi recimo svakodnevno uzimaju, a da im to uopšte ne doživljavaju da piju lek, nego kao eto, to je samo nešto što im u datom trenutku nekako pomogne. Pa se dešava da ljudi dođu i da kažu da recimo mesecima ili godinama uvek pred spavanje uzmu anksiolitik. Ali kada ih pitate... Da li se lako navuče na to? To jeste ono što je problem. To su lekovi koji su pre svega lekovi i koji imaju tačno svoje mesto kada je u pitanju psihijatrijsko lečenje. Oni se mogu uzimati redovno u vrlo definisanom vremenskom periodu i isključivo pod nadzorom psihijatra. Psihijatar u određenom trenutku, znači oni se uzimaju dok ostali lekovi ne preuzmu adekvatno dejstvo. Drugi lekovi, psihijatrijski, kao što su recimo antidepresivi, antipsihotici, stabilizatori raspoloženja, dakle, oni pomažu dok ti drugi lekovi ne preuzmu to dejstvo u celosti. Nakon toga postepeno se oni isključuju, ostavljaju se možda u terapiji po potrebi ili ukoliko je potrebno, onda se menja taj anksiolitik kako ne bi došlo do zavisnosti. Šta podrazumeva zavisnost? Podrazumeva to da nam je za isti efekt potrebno da popijemo veću dozu leka i da posle izvesnog vremena prosto više nam nije dovoljno čak i da uzmemo punu terapijsku dozu i maksimalnu dozu i dalje nećemo postići adekvatan efekat, a imat ćemo potrebu da uzmemo taj lek i imat ćemo problem kada budemo pokušali da taj lek isključimo iz redovne terapije. Zbog toga je jako važno, znači oni su lekovi koji su vrlo značajni, potrebno je da postoje u terapiji, ali isključivo onda kada su pod kontrolom od strane psihijatra. Kad se koriste prema uputstva. Tako je. Nikako se ne uzimaju na svoju ruku, osim ukoliko, znači, psihijatar vrlo jasno nije rekao po potrebi, recimo, i to kad je po potrebi, mora i to da se definiše, po potrebi, recimo, jedna tableta dnevno ili dve tablete dnevno, a ne kao po potrebi, pa sad ne znam koliko puta dnevno. Četiri puta se dnevno iznervira, četiri puta... Tako je. E sad, htjela sam nešto da se nadovežem vezano za to da li ljudi pre pribjegavaju lekovima ili ne, često nam se dešava u praksi da oni ljudi kojima su lekovi izuzetno potrebni, da oni recimo možda baš ne vole da ih uzimaju i izbjegavaju ih i često se to doživljava kao nekakva slabost. Nekako ljudi su vaspitani sa tim imperativom da budu jaki, da oni mogu to sve snagom svog uma i onda kažu pa ja sam to protiv lekova i onda recimo izbjegavaju da uzimaju lekove, a realno su im potrebni. Za razliku od njih imamo možda neku drugu grupu ljudi kojima ti lekovi nisu nužni
i gde bi zaista moglo sa jednom korekcijom uopšte u načinu života, možda kroz psihoterapijski rad isključivo bez lekova, da se dođe do tog potrebnog boljitka, a oni opet nekako pribegavaju lekovima da bi im brže bilo bolje. Tako da to uvek nešto što jeste, nešto što je delikatno u našoj praksi i nešto o čemu baš treba dosta da govorimo. Pronašli smo i podatak o zloupotrebi medikamenta za mršavljanje Elicea. Ne znam, jeste upoznati sa tim? Da. Pa to nije medikament za mršavljanje, to je antidepresiv. Koji se zloupotrebljava da se kao koristi, kao da ima efekat za mršavljanje. Mislim da je reč o jednom drugom antidepresivu, ali ne bih ga spominjala u ovom trenutku baš zbog toga da ne bismo... Mislim da je reč o drugom antidepresivu iz iste grupe, da se zaista zloupotrebljava baš zbog toga da bi se smanjio apetit i da bi osoba i da bi došlo do mršavljanja i to je istina i to zaista neki ljudi to primenjuju upravo iz tog razloga. A gde je granica između zloupotrebe tih lekova i uopšte koliko mogu da dobro doprinose? To su lekovi koji su dragoceni, koji su neophodni i izuzetno je važno da oni postoje i međutim novim antidepresivima to su lekovi koji zaista mogu da poprave i anksioznost i depresivnost i pritom je jako važno da se dobro naravno selektuju i da budu propisani od strane lekara i veoma je važno da se isključivo primenjuju u onom vremenskom opsegu koliko to lekar propisuje uz redovne kontrole. Znači, vrlo je važno da se odlazi na redovne kontrole, da se prijavljuje svaka promena stanja. Znači, ne sada jednom nam je psihijatar propisao lek i nama je to lek baš super. I sad ćemo tako, naravno, 2-3 godine bez kontrole da ga uzimo. To isto nije nešto što je dobro. Između ostalog, oni nekada praktično mogu i da zaštite naš organizam. Znate kako, kada ne lečimo neke, recimo, anksioznost koja je nelečena, nekada neki ljudi imaju veliki problem da govore o svim neprijatnim emocijama. I često, ono kako bi se to popularno reklo, potiskuju te neprijatne emocije. A nekako naša psiha traži da progovori na neki način. Ukoliko je ne dopustimo time što ćemo reći kako se osjećamo zatražiti pomoć, ona često progovara i kroz neki telesni simptom. Tako da zaista, između ostalog, i lekovi koji se primenjuju da bi se, recimo, regulisala anksioznost, držat ćemo se od toga što je nekako najšire zastupljeno, pa možda da govorimo o tome, mada možemo da govorimo i o brojnim drugim psihičkim poremećajima, ali recimo, ukoliko se o tome ne govori u dovoljnoj meri, dugoročno može doći i do ozbiljnog pada imuniteta, a između ostalog možda i do pojave neke od fizičkih bolesti. Jer često psiha upravo progovara kroz neku psihičku bolest. Tako da, između ostalog, uzimanje tih lekova može da predstavlja i jednu zaštitu našeg organizma od toga da se razvije i neka psihička bolest. Ali opet, vraćam se kod onih ljudi koji imaju blage simptome, dakle, recimo, blaga depresija. Znači, klinička slika blage depresije često ostane neprepoznata. To je ona situacija kada, recimo, osoba funkcioniše, ona zapravo obavlja sve svoje aktivnosti, redovno odlazi na posao, redovno, ne znam, vozi decu na treninge, pojavljuje se na određenim skupovima, ali u suštini stalno je umorna kada to obavi. Nakon toga nema volju, odnosno nema volju, snižena je volja, da to tako ispravno kažem. Ima problem sa koncentracijom, pažnjom, razdražljivija je, ima problem sa nesanicom, ali i dalje nekako obavlja sve svoje zadatke i onda od spolja ona deluje kao vrlo funkcionalna, a ona zapravo može biti da ima jednu kliničku sliku blage depresije. I to je vrlo zastupljeno i nije prepoznato. Ta blaga depresija, na primjer, može da se leči između ostalog i samo psihoterapijski i, recimo, uz jednu korekciju, ozbiljnu korekciju stila života, nekih možda rutina, nečega što upravo čim smo ponavljanje možda došli do te slike te blage depresivnosti. Često, recimo, čuveni burnout u stvari ima jednu sliku,
te blage depresije. I naravno, jako je važno kada govorimo o depresiji da razdvojimo endogenu i egzogenu depresiju. Dakle, endogena depresija jeste depresija koja je negde najverovatnije predisponirana već nego genetski. Znači, to su već drugačije stanja koje zaista podrazumevaju i jedno detaljnije i konkretnije lečenje. Prosto jako je važno da to razdvojimo. A ovo o čemu pričamo jeste nešto, znači konkretno slika blage depresije koja je možda uzrokovana možda i hroničnim stresogenim faktorima kojima smo izloženi u kontinuitetu, jel, hronično. Tako da to je već nešto što može da se koriguje i ovako psihoterapijski. Gospodine Stevanoviću, da li je neko nekad zloupotrebio neku biljku? Da li to može? Tako je. Naprimjer, ne znam da ste znali za podatak, prvi serijski ubica u Srbiji je bila čuvena baba Anujka. To je prvi... Kako baba? Baba Anujka, tako se zvala. Tako je, iz jednog mesta Vladimirovac, da kažem, u Banatu. Ona je prvi serijski ubica u Srbiji. Ona je trovala svoje žrtve, znači radila je za novac. Obično su dolazile žene koje su htjela da se otarase svojih muževa ili eventualno neki ljudi koji su smetali radi nasledstva. Tako da je to u našem narodu, da kažemo, ona žena... Oni dođu kod babanujke da reše problem. Tako je, da. Znači ona je pravila te neke razne, da kažemo, vodice, mešala određene lakovite biljke i otrovne biljke. Tako da je ona, da kažemo, u Srbiji prvi serijski ubica. Ne znam, preko, ne znam, da li oko 100 slučajeva je možda ljudi koji su nastradali. Tako da biljke i tekako mogu da se zloupotrebe, ne samo kod nas, nego generalno svuda u svetu. Tako da ima, znači na našem prostoru ima mnogo tih lekovitih biljaka. Evo, na primjer, jedno da napomenem, zove se mrazovac. To ljudi često mešaju kada beru lekovitu biljku sremuš na latinskom malijom ursinom, jer je jedna pored druge biljke i onda često iz neznanja uberu ovu koja je otrovna. I meni se, na primjer, ove godine mi se javio jedan čovjek iz Hrvatske koji je pomešao sremuš sa mrazovcem i završio na ispiranju želuca. Tako da, generalno, mogu, znači, na našem prostoru ima dosta tih lekovitih biljaka. Ali treba da postoji znanje o njih. Tako, treba da se zna, možda ih razlikujemo koja je otrovna, koja je jestiva. Evo da napomenem isto jedan primjer iz naše istorije. Biljka se zove velebilje, Atropa belladona. To, pošto su slave nekada trajale po 2 ili 3 dana, mnogo više nego dan danas, nego ove današnje. Gosti njih jednostavno domaći nije mogao da otera gosti iz kuće nikako. I onda da bi ga otera, on je ubacio te bobice od velebilja u vino i onda čovjek bi to popio i bukvalno onesvestio bi se. A ako bi stavio veću količinu, došlo bi, nažalost, i do fatalnog ishoda. Tako da, u našem narodu... Ovako je razmeravao i polako su se svi... Da, zavisi da li šta je hteo, ko je, da li hteo da dobije temperaturu ili da se onesvesti ili ako je baš hteo da ga usmrti. U našem narodu ima dosta tih zanimljivih stvari koje bi bile... Interesante stvari ste nam rekli. A htio sam da vas pitam, da li su vam dolazili ljudi, pričali smo ovde o zloupotrebi za mršavljanje, su vam dolazili pa da pitaju jaj, treba da izgubim, koju travku da uzmem, šta? Jesu to, ali da vam kažem, čajevi za to mršavljanje, da kažem, ne da ne postoje, nego ne može ta biljka da postigne to dejstvo, tako da se izrazim. Ne može da popiješ tu travku pa da pojedeš celo pečeno pile i da misliš... Tako je, da, znači lekovite biljke nisu čarobni napici, ako vi popijemo da će to odmah biti efekta, znači tu mora fizička aktivnost da se uvede i tako dalje, sve po proceduru, a neke lekovite biljke mogu taj proces da ubrzaju samo, eto. Ovo kada se pribegava ovim tabletama i to, da li je to poslednja opcija, pa prvo ide psihoterapije ili kako se već leči depresija, pa je to poslednja opcija ili postoji ljudi koji dođu i koji odmah hoće da, mislim, odmah traže antidepresive? Pa važno je da to psihijatar proceni. Postoje ljudi kojim odmah treba dati lek adekvatan, a nekada to nije nužno. I zato je važno da ljudi budu, da se jave psihijatru, da budu pregledani od strane psihijatra i da on proceni šta je to što je neophodno. Nekada je zaista potrebno samo kratko vreme, posebno ukoliko postoji neki traumatski događaj koji se dogodio u prethodnom periodu, pa je osobi potrebno da se adaptira. Svaka trauma, svaki stres, u stvari predstavlja poziv za adaptaciju. I samo su naši kapaciteti za adaptaciju različiti. Neko će se adaptirati jednostavnije i čak na neke vrlo teške okolnosti će imati kapacitet da se adaptira.
i da ne dođe do razvoja nekog od psihičkih poremećaja, a neko će možda i na isti intenzitet stresa reagovati drugačije. Prosto smo različiti. I s druge strane, značaj nečega što se dešava, pre svega, ima veze sa tim kako je naše uverenje o tome što se dešava. Nije svakom isti stres podjednako, na izgled isti. U stvari, nije za svakoga taj isti stres podjednako intenzivan. Zato što to ima veze sa tim kako mi verujemo, koliko je to nama znači. Jasno. A da li ljudi, evo ovdje mislim u Srbiji, da li se još uvek plaše da idu kod psihijatra, psihologa i preće da sami odu i da zloupotrebe negdje gdje može bez recepta i to se. I kako mi uopšte da utičemo na to da psihijatar nije ništa loše? I dalje postoji ta stigmatizacija. Međutim, sve više se govori i osjeća se promjena. Još uvek to nije u dovoljnoj meri, još uvek to nije kao u nekim možda razvijenim još zemljama, ali svakako se osjeća značajan boljitak i ljudi se sve češće javljaju. Međutim, i dalje postoji ta stigmatizacija, i dalje postoji taj doživljaj sramote. Ideš kod psihijatra, ti si lud. Taj naziv... To je neki, postoji stereotip, ako se ne varam. Ali nisi lud ako sam uzmeš i piješ. I onda ljudi najčešće tako pribegnu, recimo, e, ovaj lek pomogao mojoj prijateljici, sad ću ja to isto da uzmem. I point je u tom što nekada zaista ti lekovi, ukoliko se, naravno, i neadekvatno doziraju, ukoliko ih uzmu ljudi koji iz različitih razloga ne treba da ih koriste, imaju zapravo neko od kontrolu indikacija za korištenje tih lekova, onda ti lekovi zaista mogu da budu štetni, kao i svi drugi lekovi. I to je jako važno. Psihijatrijski lekovi su lekovi, kao i svi drugi. I mnogo je važno da se poštuje, kao što se i kad uzimamo bilo koji drugi lek, poštujemo ono što nam je lekar rekao. Tako treba poštovati i ono što je psihijatar rekao. Često također ljudi otvore da čitaju one prospekte za lek vrlo detaljno i to nekako imam utisak, a možda se ne bi sa mnom složile kolege iz drugih grana medicine, ali imam utisak da češće čitaju te prospekte kada su u pitanju psihijatrijski lekovi nego neki drugi. I onda tamo naravno nađu neka potencijalna neželjena dejstva i uvek u svakom prospektu i naravno kad su u pitanju drugi lekovi mora da se navedu sva moguća neželjena dejstva, čak i ona koja se relativno vrlo retko pojavljuju i koje se pojavljuju možda u nekim situacijama koje su vrlo delikatne, ali moraju da budu navedena. A onda oni to pročitaju, pa ih to dodatno uznemiri, ali važno je kada ljudi i pročitaju i nešto ih uznemiri ili bilo šta vezano za taj lek, ima bilo kakav problem, da se obrate psihijatru i da ga pitaju. Ono što se takođe često dešava u praksi, recimo kad su u pitanju antidepresivi, antidepresivi su lekovi koji se primenjuju kod anksioznosti i kod depresivnosti. Prevashodno. A onda naravno i kod nekih drugih poremećaja, možda uz još neku terapiju dodatno. Ali to su lekovi koji recimo prve dve nedelje kada se uzimaju najčešće u prve dve nedelje ne pokažu u celosti svoj efekat. A često ljudi to ne znaju ili pokažu samo nešto od nus efekata u te prve dve nedelje, a ljudi često nemaju strpljenja da sačekaju taj period i onda kažu ne, ovaj lek mi ne odgovara posle par dana. A bilo bi u stvari dragoceno tada konsultovati svog psihijatra. Najčešće psihijatri to i kažu, ovaj lek nema efekta recimo u prve dve nedelje. I bilo bi važno da ga kontinuirano primenjujete, uz to možda uzmete neki anksiolitik od onih o kojima smo pričali, pa sad jasno definisano kako, koji, koliko, ali bilo bi važno u stvari ukoliko nismo sigurni šta se tu sad dešava, što mi još uvek ne osjećamo taj efekt, upravo da pitamo psihijatra, a ne na svoju ruku da prekidamo, niti da uzimo drugi lek, niti da dodajemo dozu. Dakle, da zaključimo, obratite se psihijatru kada se osjećate anksiozno, depresivno, nemojte na svoju ruku da se igrate apotekara ili ti lekara. A što se tiče trava, samo sam hteo za kraj da pitam, da li postoji neka travka
za ljubavne probleme u smislu da omađijaš nekog. Nažalost, ne postoji to ovako neke priče, tako da ne. Hvala vam puno što ste bili naši gosti ovog dana. Hvala vam. Mi idemo na brze vesti, a nakon toga idemo na showbiz.